U Srbiji će se u buduće putarina plaćati po pređenom kilometru. Tako piše u nacrtu zakona o putevima koji je u javnoj raspravi. To važi za savesne vozače. Međutim, na autoputevima u našoj zemlji krstari vozači čiji vlasnici izbjegavaju naplatne rampe, pa tako voze u suprotnom smeru, okreću se polukružno, koriste divlje priključke, izlaze, menjaju kartice, svašta rade. Kako sprečiti te zloupotrebe? Koliko ovakvo bahato ponašanje vozača košta puteve Srbije, a i sve nas druge, i koliko je ugrožena bezbednost saobraćaja? Tema je o kojoj ćemo sada razgovarati sa Zoranom Stojisavljevićem. On je direktor sektora za održavanje putevima Srbije i sa Milanom Božovićem, on je iz Komiteta za bezbednost saobraćaja. Želimo dobro jutro i dobrodošlicu. Da li najčešće vozači izbjegavaju plaćanje putarine tako što beže za vozilom koje je platilo putarinu pre nego što se spusti rampa? Mnogi su imali tu priliku da vide nekoga iza sebe, da ne znamo što se dešava, u stvari vidimo da on hoće da se provuče ispod vaše rampe. Je li tako? A to rade ljudi? Naravno. Pa ima, to su problemi svakodnevni. Imamo i tu vrstu odlivanja saobraćaja, imamo odlivanje saobraćaja kroz divlje izlaze, imamo izbjegavanja kompletno deonice autoputa ovim alternativnim putnim pravcima koji su paralelni autoputu, tako da korisnici autoputeva pribjegavaju na više načina da ne plate putarinu na autoput. Ajde, pojasnite mi, ovo su vaše snimci, je li tako? I vi ste ih uradili sa kojim ciljem? Prema nekim podacima, podneli ste MUP-u prijave protiv 2200 učesnika u saobraćaju, koji su počinili čak skoro 8000 prekršaja i krivičnih dela kako bi izbjegli plaćanje putarine. Oštećenje i uništavanje opreme puta je u stvari krivično delo, je li tako? Da. Da, naravno, mi trpimo nesagledive štete i financijske i materijalne kada su u pitanju ovakvi prekršaji i ovih počinilaca. Naravno, sve strukture vozila učestvuju u tom problemu od putničkih, od motocikala, putničkih automobila do teških teretnih motornih vozila. Svi to rade? Svi to rade. Mi smo imali problem sa motociklima godinama gde jednostavno dok je bila izjednačena naplata putarine za putnička vozila i motocikle. Međutim, to je smanjeno, napravljena nova kategorija za motocikle i sad je to taj problem malo smanjen. Međutim, imamo permanentno odlivanje saobraćaja kroz divlje izlaze. Kako vi to kažete? Odlivanje saobraćaja? Da, odlivanje, bežanje sa autoputa da ne bi naplatili putarinu. Uzme karticu i izađe kroz divlji izlaz van autoputa i to mi tretiramo. A reći vam neko sada, pa zatvorite te divlje izlaze? Pa permanentno to radimo, kad sam malo pre rekao, da trpimo ne samo finansijsku štetu, imamo i materijalnu štetu. Ajde, priznajte nam sada recept. Da li je istina da, ako se neko prilepi uz vas na autoputu na samoj rampi, da ne može kamera da snimi njegovu registraciju, onda on iskoristi tih par sekundi koliko je podignuta rampa, vi prođete, on provjeri za vama, a vi nemate u stvari snimak, vi ne znate ko je to. Da li je to istina? Pa nije istina zato što mi iz više uglova snimamo naplatno mesto. Može, iza zadnja tablica može da bude usnimljena. Tako da... Može ili je uvek usnimljena? Uvek je usnimljena, je. Uvek je usnimljena. Tako da može. Zato se i podnose krivične prijave na taj način, kada se identifikuje na taj način vozilo koje beži. Kako vi komentarišete sve ove snimke koje smo dobili od puteva Srbije? Reklo bi se da ovo nije samo naša ekskluziva i da svud u svetu ljudi pokušavaju da se tako dovijaju na različite načine, ali posebno može da zabrine to što i profesionalni vozači, kao što su ovi iz šlep službi, kao što su kamionđije, istim metodama se služe. Pa naprosto žele da na neki način uštede to nešto malo novca, a ne shvataju koliki problem pritom prave. Dakle, jeste problem, postoji problem, postoji svuda problem slične vrste. Ima nekoliko načina koji koriste. Jedan od načina jeste da se zalepe za veliko vozilo ispred sebe, drugi jeste da prođu na naprave divlji izlaz i izađu na tom mestu. Nekada dok je bio poluautoput kroz Vojvodinu su radili čak i polukružno okretanje, pa je bilo jako veliki broj smrtnih saobraćajnih nezgoda na tim pravcima. Poluautoputu nekada kroz Vojvodinu dok nije napravljena druga kolovozna traka autoputa.
Ali u svakom slučaju postoje i način i mora se voditi računa o tome da se sistem unapređuje na način da se takva vrsta prekršaja dovede na minimum. Da li je istina da ima ljudi koji se koriste čak i time da voze u suprotnom smeru na autoputu da bi se uključili? Ima i takvih slučajeva, retki su, ali ima i takvih slučajeva. Veoma često oni objašnjavaju da su pogrešili slučajno, da su iz nekog razloga napravili nekakav problem, nisu shvatili, ali ima slučajeva da se okrenu. Ima slučajeva da voze u rikverc da bi se negdje isključili. U rikverc. Zorane, koliko štetu godišnje putevi Srbije imaju zbog ovoga? Zavisi od direktna šteta kojom se čini neplaćanjem putarine i imamo plus ove materijalne štete za otklanjanje nedostataka na autoputu koje su pričinili ti nesavjesni vozači, kreću se u višemilijonske cifre. Tu je kompleksan problem vezano za opremu na autoputu, kao što je rekao gospodin Božović, ima tu i vožnju u suprotnom pravcu i svega i svačega. Znači, više milijonske cifre su godišnje u pitanju, tako da morat ćemo da stanemo tome na put kroz nove aktivnosti koje ćemo sprovesti u narednom periodu. Šta to znači nove aktivnosti? To je šta? To je opremanje tih deonica na kojima smo mi uočili odlivanje saobraćaja kroz nove projekte saobraćajne signalizacije i povećana budnost saobraćajne policije koja će kontrolirati saobraćaj. Mi kao upravljači nismo ovlašteni da kontrolišemo saobraćaj na putnoj mreži. Da li znate koliko Nemce, a svi hvalimo toliko nemačke puteve, košta godišnje održavanje jednog kilometra autoputa? Pod održavanjem oni ne podrazumevaju samo asfalt, već i kompletnu zaštitu, kamere, sve što ide uz to. Dakle, troškove za te ljude koji rade i gledaju te kamere, sve troškove. Dakle, to njih košta godišnje po kilometru autoputa 400.000 evra. To je ogroman novac. Pa Nemce sigurno da košta toliko. Znam da Austrijance košta kilometar jedne vozne trake u jednom smeru 18.000 evra. Znači ono čisto održavanje bez... Tako da su to ogromna sredstva. Mi naravno nemamo ta sredstva, ali se trudimo u okviru raspoloživih sredstava da odradimo posao u najbolje onako kako imamo. U vašem izveštaju piše da dominantan uticaj na otvaranje divljih izlaza imaju vozači i vlasnici vozila šlep službi. Kako je to moguće? Jer recimo 75 šlep službi je počinilo skoro 1300 zloupotreba. To je ogroman broj za nekoga kome je autoput posao koje je tu svaki dan. Pa upravo da. Oni poznaju kompletnu deonicu autoputa na kojoj rade i njima je najlakše da to otvore te divlje izlaze i bez obzira što mi to zatvaramo permanentno. Svakodnevno mi radimo taj posao. I oni čine najveći problem. Mi smo to i pisali i ministarstvu i MUP-u. I što oni kažu? Pa smanjilo se u zadnje vreme. Se to smanjio broj tih takvih problema. Međutim, i dalje to postoji. Prema broju prijava koje su podneli Putevi Srbije, vidi se da su isti učesnici u saobraćaju više puta počinili prekršaj ili krivično delo. Kako to da imamo te povratnike u prekršajima, odnosno krivičnim delima na autoputevima i ništa? Ne možemo da im stanemo na kraj. Pa nije baš ništa. Dakle, protiv njih, eto, vidi se da se vode neki postupci. Ali... kao što ste sami rekli, to su šlep službe. Oni koji odlično poznaju određene deonice autoputa... Pogledajte ovo. Oni koji odlično poznaju određene deonice autoputa znaju gdje mogu da naprave divlji izlazi, da sa tim šlepom izađu sa autoputa, da ne potonu u blato. Oni, to su one vrste vozila i one vrste šlepađija koje u jako velikoj meri koriste određene autoputske deonice, tu najviše posla obavljaju i, ajde kažemo, za njih im se čini da će ostvariti najviše ušteda ukoliko... Čekajte, vidimo, neće valjda onda uđe. On je ušao sad na autoput. Ući će na autoput, da. E, ušao je, da. To je iz suprotnog smera. Da. To je iz suprotnog smera i uključuje se jer je promašio da bi nastavio dalje.
I ovakve saobraćajne nezgode sa smrtnim posledicama smo imali i dalje postoje na autoputu. Iz kog ugla vi gledate sada? Najviše iz ugla bezbednosti, a vi, Zorane, najviše iz ugla novca. I mi isključivo gledamo, najviše gledamo iz ugla bezbednosti. Dobro. Znači, bezbednost je pre svega na prvom mestu, a onda normalno i materijalna strana koja je veoma interesantna jer mi radimo i... Evo, jer ovo šlep službe, jeste. Da. Dakle, ja posmatram iz ugla bezbednosti, ali bezbednost zavisi od novca. Dakle, ukoliko imate dovoljno sredstava, imat ćete i dovoljno prostora da uređujete putnu infrastrukturu s aspekta bezbednosti saobraćaja. Prema tome, bezbednost saobraćaja direktno zavisi od raspoloživih sredstava. Koliko nam je zbog korišćenja alternativnih pravaca, kada su u pitanju kamioni, ugrožena bezbednost saobraćaja? Izuzetno puno. Dakle, vi sada imate gomilu alternativnih pravaca gde kamionđije beže sa autoputa da bi koristili te alternativne pravace, da ne bi platili putarinu. Na taj način koriste puteve koji nisu projektovani za taj obim saobraćaja. Nisu na neki način u dovoljnoj meri projektovani. Svakako da oštećuju puteve, prave gužu na tim deonicama, i u krajnjem slučaju oštećuju puteve u meri da ih je teško održavati i da se na njima ne može na odgovarajući način bezbedno odvijeti saobraćaj. Evo, za promenu sada je jedno privatno vozilo. Hoće uspjeti da izvuče ovde kroz ovu travu? Da, naravno. To se dešava. Oni na taj način krate tu deonicu, ne plaćaju putarinu, ulaze neovlašćeno na autoput. A sada vozač je otvorio ulaz, pa je prošao vozilom, pa sad zatvara taj isti. Aha, dobro, eto, ipak su naši građani vode računa o vašoj imovini, savjesni su, da. Dobro, mora da se vrati u vozilo i da nastavi autoput. A kako će posle kad bude došao do naplatne stanice? Hoće izaći negde ranije, šta mislite? Verovatno da imaju alternativu, izlaze, jer ako naiđe na naplatnu stanicu, onda se naplaćuje maksimalna tarifa za... Za gubitak kartice, mislite, ako nema kartice. Međutim, oni izlaze. Kako su ušli na divljem izlazom, tako izlaze na divlji izlaz neki. Kako je ovo rešeno u svetu? Da li i suviše strogim kaznama, tako što je sve pokriveno kamerama, pa ne možete da uradite ništa, odnosno vozača zna da sve što uradi na autoputu, da je sniman sve vreme? Da. I ako nije usnimljen, sigurno da postoji mehanizam da se on pronađe, ali su sankcije zakonske veoma stroge i velike, jake, tako da se nikome ne isplati da ovakve prekršaje rade kao što se to radi kod nas. Ali evo, imate i sledeći komentar. Gledalac kaže, sramota šta sve radi ova vlast da bi oteli novac od naroda. To nema nigde u svetu da vam neko meri brzinu od rampe do rampe. Ja živim na zapadu i vrlo dobro znam što pričam. Kažu oni da to ima svugde. Nema, to nije istina. Ko je vozio po Evropi, on sve to zna i tako dalje. Veoma je dugačka poruka i gledalac kaže, uskoro više niko neće da se vozi vašim autoputem. Očigledno iz nekog razloga revoltiran tom odlukom za merenje. Pa to je komentar iz revolta u principu. Radi se o bezbednosti, opet o povećanju bezbednosti učesnika u saobraćaju. Normalno, kod nas na autoputevima i na našim kompletnom putnoj mreži postoji ograničenje brzine. Zna se zašto je to tako urađeno. Oni su dimenzionisani za tu vrstu brzine i ograničenje je neophodno pratiti isključivo iz bezbedonosnih razloga. Evo još jednog komentara. Radenko kaže, kada bi radili kao svaka normalna država, radili bi to sve bez problema, uvedite vinjete kao svi normalni ljudi u Evropi. Čemu ta pauza sada, kad se vinjete pomenuo? Zato što je to nemoguće ili zato što to nije uvedeno? Sve je moguće, samo treba vidjeti šta je isplativo kod nas i na koji način to treba da se uradi. Tema vinjeta je već i stara kod nas, koliko ja znam, zadnjih 7-8 godina se priča na tu temu vinjeta, međutim, koliko je meni poznato, još uvek tome se nije pribeglo zato što bi se prihodi ukupni smanjili negde između 30-40% od naplate putarine. Šta je rešenje? Pa znaš šta, ja mislim da je značajno poštenije da se naplaćuje ovako po pređenom kilometru, onoliko koliko koristite taj autoput, toliko i platite. S druge strane, moguće je paralelno s ovim sistemom uvesti i vinjete, ali na alternativnim pravcima. Jer sada imate bežanje teškog teretnog saobraćaja na alternativne pravce, pravljenje problema s aspekta bezbednosti saobraćaja tamo i s aspekta uništavanja putne infrastrukture tamo. Pa
taj teretni saobraćaj je moguće vratiti na autoput ili naplatiti kroz vinjetu za korišćenje tih putnih pravaca. Savremenim sistemima pružaju mogućnost da prepoznate i koja je kategorija vozila, pa čak vam pružaju mogućnost da prepoznate i koliko je osovinsko opterećenje na tim vozilima. Dakle, onaj ko više uništava taj put, poštenije je da plati za bolje održavanje tog puta. Da, puno hvala što ste bili gosti ovog programa i što ste govorili o ovoj temi. Vam puno hvala što ste nam ustupili ove vaše snimke. Želimo da pozdravimo